Momci, pa šta to radite? Camille, puzzle! A mi ne izgleda kriju nešto od nas. Momci, šta to držite u rukama? Neko je uništio trake navijačica. Da, baš šteta za trake. Moramo brzo da očistimo pre nego Amina vidi. Inače će biti uznemirena. Je Laura poludela? Pa šta ako nas nisu izabrale za navijanje? Čemu ljutnja? Devojke, imam novosti za vas. Imaćemo naše navijačke uniforme. To! Amina, jesi li ih već kupila? Ne, biće sašivene po našim merama. Znači, niko neće imati takve uniforme kao mi? Naravno, devojke, naše uniforme će biti ekskluzivne. Amina, pokaži brzo. Ne mogu da dočekam da vidim naše nove uniforme. Amina, hoće li one biti crvene? Da, sa žutim prugama. Sviđa mi se. A zašto ne roze? Kao naše frizure. Tako ćemo biti primećenije. Ali crveno je simbol pobede i uspeha. Meni se sviđaju. Crvene sa žutim prugama. Ne razumem, bliznakinje. Jel vam se nešto ne dopada?